Kako da očistite pluća, razradite onaj uporni šlajm i prodišete? Ako vam je šlajm bukvalno onako nekako zalepljen, jel te, i ne možete da dnevno nekako normalno funkcionišete sa tim, uporno i kašljete, taj kašalj nikako da prođe i svako vaše disanje zvuči faktički kao neka harmonika, ovaj video je za tebe. Pokazat ću ti recepte kako možeš i neke disajne rutine da ubaciš u svoj dan, namirnice, pića, biljke koje ti pomažu, plus naravno ko sme, ko ne sme sve ovo da koristi. Na početku, evo jedan interesantan napitak. Glavni sastojci su luk, med i limun. Koristi se 3 puta dnevno i za jednu dozu ti je potreban sok od ili crnog ili crvenog luka, jedna kašika, to je znači ona velika supena, nekih 15 do 20 ml. Sad ako nemaš sokovnik, možeš da onako iseckaš taj luk sitno i da pritisneš kroz gazu krpu i to što iscuri u čašu i sipaš. Preko toga najbolje bi bilo neki med koji je, da kažem, organskog porekla, za koji znaš da je stvarno kvalitetan. U principu ono što je bitno, da preko toga ide svež limunov sok, znači možda neke 2 kašike, i mlaka topla voda, nekih 150-200 ml. Ako ti odgovara stomaku, možeš da dodaš i jednu kašiku jabukovog sirćeta, malo svežeg đumbira i to je sjajno. Sad, naravno, ako imate gastritis, refluks, neku iritaciju sluznice, neke sastojke, naravno, ćete da izbacite. Ono što je dobro, jeste što evo ovo je poprilično jednostavan recept, 3 puta dnevno, u laganim gutljajima pijete i vidjet ćete veoma brzo promene. Zašto? Zato što luk ima jednu vrstu sumpornih jedinjenja i kvercetin. Samim tim, on lepo razrađuje sluz i smiruje tu hiperprodukciju sluznice. Ono što je dobro jeste da med je jako dobar prirodni antimikrobni i antiinflamatorni, onako da kažem, proizvod. I ono što je dobro u svemu tome jeste da ublažava i kašalj, jer uglavnom ljudi imaju povezano i taj šlajm i kašalj. Limun obiluje sa vitaminom C, nije toliko jako kiseo i pomaže da se rastopi taj sekret. Sad, svakako, ako vas muči suv kašalj bez sekreta, generalno kalcijum kao suplement može biti interesantan, naročito pre spavanja, jer smiruje taj refleks, taj nadražaj, i ako pijete ipak neke antihipertenzive, naročito blokatore kalcijumovih kanala, onda bi bilo dobro da se posavjetujete sa lekarom pre uvođenja ovog kalcijuma. Sad, đumbir je u principu jako zdrav i dobar, međutim, bilo bi dobro da obratite pažnju ako uzimate neke antikoagulanse ili imate neke probleme sa žuči, da se posavjetujete sa lekarom da li je bolja varijanta. I naravno, tipa, to isto važi i za kurkumu, o kojoj ću malo kasnije nešto više reći. A kurkuma je uvijek interesantna da se jako bolje onako u našem telu apsorbuje i sređuje uz biber i potencijalno neku možda masnu hranu. Sad, neke masti, ne mora da bude isključivo masna hrana, može da bude i zdrave masti, na primjer iz porašastih plodova i tako dalje, i tako dalje. Ono što bi bilo dobro da radite, ako znači imate problema sa šlajmom, jeste da ispirate i usta i nos fiziološkim rastvorom, na primjer, a da u ustima, onako što bi mi rekli, sad tu ima više varijanta te reči, grgoljite, u smislu da ispirete. Generalno, možete da uzmete nekih 200 ml, na primjer, prokuvane, ohlađene vode, dodate tu malo, možda pola kašičice, neke soli koju imate, možda i prstohvat soda bikarbone, i da to mućkate, grgoljite, onako da spustite malo niže, pola minuta otprilike, i da ispljunete. A za nos imate jako puno proizvoda, generalno u apoteci, pa možete da uzmete onaj fiziološki,
a možete i vi sami da ga, da kažem, pravite, i da ispirate malo sluznicu, da vidite kako će i to da utiče na vas. 1 do 2 puta dnevno, sasvim je okej, i bitno je da uvek pravite svež rastvor. Znači, za ispiranje nosa, ako sami radite, znači uvek je potrebno da to bude sterilisana ili ti destilovana ili prokuvana voda, zbog, da kažem, mogućnosti da se, eto, voda kontaminirala nečim. Sad, mnogo je važno u celoj ovoj priči, kada pričamo o plućima, da radite parne inhalacije. To je otprilike 5 do 10 minuta vašeg vremena. Znači, činija s vrelom vodom, peške preko glave, verovatno ste možda to negde i videli ili radili, udaljenost nekih 20-30 cm, znači da se ono pečete slučajno. Generalno, jedan od najjačih onako eteričnih ulja je eukaliptusovo. Znači, eukaliptus, 1-2 kapi je sasvim okej. U principu je mnogo dobar, naročito zimi, kada krenu i ove respiratorne infekcije i ostalo sve, i da otprilike to bude to. Što se tiče hidratacije, jer kada pričamo o plućima, voda je nezaobilazni deo. Mnogo je bitno kada se već mučite sa celom ovom problematikom, da povećate unos vode. Znači, bilo bi optimalno, to sad zavisi od vas, da li vežbate, koliko imate kilograma, starost, lekovi, tako dalje, ali neki 2 do 3 litra, da bi se taj sekret izbacio. Generalno je bitan položaj u toku spavanja. Ako imate onaj osjećaj da se skoro pa gušite ili da kreće taj refluks, podignite se malo, znači dodajte jedan jastuk, jer hoće ponekad taj refluks da pogorša taj noćni kašalj, sad sve zavisi da li imate, da li nemate. Sad, biljke koje najviše pomažu disajne puteve, kao što rekao eukaliptus, on je jako važan. Iz kog razloga? Zato što je mnogo dobar ekspektorans, znači izbacujemo, a s druge strane njegovo antimikrobno delovanje je dosta jako. Naročito da kažem, ovoj primjeni kao inhalacija. Zašto? Zato što je ovako on dosta jak, znači ulje nikako ne treba da se tipa pije ili tako nešto, znači samo inhalacija. Oprez, naravno, kod mlađe dece, i kod astmatičara bi bilo dobro da se posavetujete sa lekarom šta shodno vašoj terapiji i vašim stanjima smete, ne smete. Sledeća biljka koja je jako dobra je divizma, jer ona umiruje sluznice, ima jak taj antibakterijski spektar i takođe antivirusni, šta je interesantno. U principu može se koristiti kao čaj, kao tinktura. Ja sam uvek za to da se posavetujete, ali u principu nema on toliko nekih ozbiljnih neželjenih dejstava, možda neka blaga iritacija. Jedna biljka koja je isto ovde onako kod nas i koristi se od davnina je bela očajnica. Ona je poprilično jaka u smislu izbacivanja tog sekreta. Naravno, trudnoća, dojenje treba da se ne koristi, da kažem, i da se izbegava. Sa druge strane, obratite samo pažnju ako nju koristite, ako imate neke probleme sa šećerom i sa pritiskom. Ženšen, odličan antioksidant, izuzetno jako antiinflamatorno delovanje. U dosta, da kažem, studija je značajno olakšao disanje i generalnu funkciju, naročito kod HOBP-a, hronične opstruktivne bolesti pluća. Međutim, ženšen bi trebalo uzeti onako u obzir ako imate i koristite terapiju na bazi nekih antikoagulanasa, koristite možda neke antidiabetike, neku hipertenzivnu, antihipertenzivnu terapiju i naravno trudnoći nikako, i sve uz savet lekara. Sad, malo pre za đumbir, evo sad se setih dok navrajam, za đumbir sam ostao dužan. Zašto je đumbir dobar? Zato što on jako dobro opušta tu glatku muskulaturu disajnih puteva. A kurkuma ima jako antiinflamatorno delovanje.
Znači, smanjuje te upale i generalno interesantna je, na primjer, i zova. Zova koja dosta dobro sređuje te virusne, naročito prehlade, i kapsaicin, veoma, da kažem, onako potentan sastojak ljutih paprika, jer on pomaže razgradnju tog sekreta i njegovo, da kažem, izbacivanje. Gledajte da sve ovo što sam pomenuo, naravno ima još mnogo biljaka ovde, ovo su samo neki predlozi, u suštini vi u apoteci da odete, sigurno će vam farmaceut preporučiti, bez eto možda odlaska kod lekara. Ima sada puno kombinacija raznoraznih biljaka, shodno proizvođačima, shodno tome da li ste možda pušač, niste pušač. Isprobajte, vidite, ne deluje sve kod svakog, ali uvek naglasite ako imate neku terapiju, čisto samo eto zbog interakcija. Procenite efekat, pa ćete videti šta za vas, da kažem, radi posao. Jer jedan put kada uđete sa nekim sirupom, ili sa nekim čajevima, ili sa nekim tinkturama, ima sad jako puno tinktura, koje su već gotove neke kombinacije. Tako da, probajte, eksperimentišite, ali u granicama dozvoljenog, uz konsultaciju sa nekim zdravstvenim radnikom. Sad, hrana koja je jako dobra i pića koja isto pomažu, generalno zdravlju vaših pluća. Znači, omega-3 masne kiseline su mnogo dobre iz razloga zato što smanjuju upalu, kod hronično opstruktivne bolesti pluća su jako dobre, rade na tom, kako bih rekao, donose više i sveže krvi. Automatski proces oksigenacije se pojačava i samim tim se još više filtriraju, čiste i, da kažem, jače su nam pluća. Znači, omega-3 imamo i u ribama, poput lososa, na primjer. Ovde naše, da kažem, što imamo ovde kod nas, imamo orah, imamo lan, i to generalno bi mogli u vašu svakodnevnu neku ishranu da uvrstite. Zatim, začini. Začini protiv upala i generalno sekreta, ko što rekao đumbir, kurkuma, ali uz kurkumu uvek biber. Beli luk, on je generalno onako dosta poznat ovde kod nas i trebalo bi ga jesti, jel te? Crni luk već sam pomenuo u ovom i kajen, čili, sve je to onako zajedno, jedan kumulativni efekat je ta bolja sekrecija te zaštitne sluzi koju prirodno imamo u, jel te, našim plućima, koji služi za smanjivanje i upala, i izbacivanje, čišćenje i tih toksina i svega, i generalno celog našeg tog disajnog, svih naših disajnih, da kažem, organa. Sad, ono što je važno je da kroz voće i povrće isto možete da utičete na zdravlje vaših pluća. Generalno se preporučuje sve, što ja volim da kažem onako po bojama, tipa tamno-zeleno. Znači tu imate kelj, spanać, blitvu, brokoli, pa onda, sad malo druga boja, jel te, karfiol, paprika, šargarepa, bobičaste, sve bobičasto, nar, citrus i jabuka. Automatski se smanjuje taj oksidativni stres, koji sam pominjao u ranijim videima, i to direktno i onda ima, kako da kažem, spregu, jer potpomaže našem imunom odgovoru. I onda i naša pluća i generalno disajni putevi mogu i bolje da se odbrane i bolje da rade ono što treba da rade, jel te? Sad, ono što je suština kad pričamo o pićima, osnova je voda. Znači, to morate jednostavno da povećate unos vode da bi se na najprostiji način razredila ta sluz i da bi se izbacila. Jer vi ne izbacujete samo to, ako da kažem, fizički i ovako, već to se razlaže, pa da li ćete možda nešto kroz urin, da li ćete možda nešto kroz feces, da li ćete možda kroz nojenje, ima toliko načina. Pored vode, veoma važan je zeleni čaj, jer on, pored svojih jakih antioksidativnih delovanja, jako dobro reguliše uz sva svoja pozitivna, da kažem, dejstva,
jako dobro ide uz sve ovo zato što i ubrzava metabolizam. S neke strane ima popriličan potencijal da samim tim olakša posao, jer ovde je suština u kumulativnom efektu. Znači, možda ne utiče nešto direktno baš na pluća, ali potpomaže. Kasnije ću vam i o jednom dodatnom organu malo pričati, koji je jako važan eto, za zdravlje pluća. Pomenuli smo kurkumu, bilo da je to kao možda čaj, bilo da je kao ovako, kao u onom sušenom stanju. Znači, to je poprilično dobra kombinacija. Ono što je isto kroz studije pokazalo jak efekat jeste da maslinovo ulje, na primjer, ili limun i med u nekoj mlakoj vodi, onako i kada se, da kažem, malo i zadrži u ustima, a zatim i popije, jel te, jako umiruje grlo i ima taj antiinflamatorni efekat u smislu da smanjuje upalu. I ja lično volim jako te sukiće kombinacije. Pa, na primjer, od ovih sastojaka koje sam gore pomenuo, tipa zeleni sok neki, gde bi mogo možda kelj, spanać, pa onda uzmete celer, koji je stvarno fenomenalan, pa krastavac i nanu, i to izblendate, izmiksate, to je isto onako jako, faktički vitaminsko-energetska bomba, u pozitivnom smislu. Uvek možete da uzmete to borovnicu, neki smuti da pravite, da kombinujete sve ove stvari. Đumbir, naravno, pomenuo sam ko nema možda tako osetljiv stomak ili nešto vezano za žuč, može svakako da uzme one male šotove, da napravi nešto koncentrovano, čaj od zove, jako dobar, sok od nara. Ono što je, evo sad će se sigurno dosta ljudi obradovati, na primjer, naučno je potvrđeno da kafa, naravno u umerenoj nekoj dozi, pomaže tu bronhodilataciju i ima taj antiinflamatorni efekt. Znači, čak može eto da promoviše zdravlje pluća, ali naravno, ako imate neka kardiovaskularna oboljenja, trebalo bi onda tu da se pazi oko te kafe, naročito eto kad pričamo o aritmijama, možda hipertenziji, imate refluks, trudnoća, obraćajte pažnju oko svega toga. I pomenuo sam još jedan organ koji je jako važan za pluća, a to je jetra. Jer sad, ovde smo sad pričali, dosta sam vam dao toga šta sve rade pluća, jer, na primjer, konkretno kod pušača, šta je interesantno, toksini iz dima i sva ta zagađenja ne ostaju samo tu u plućima, već ona idu na preradu u jetru, zato što je jetra naša glavna laboratorija. I sad ona je tu da sve ono što nije dobro preradi, sredi i da gasi požare svuda po telu. Da bi jetra bila dobra, jedan od preparata koji je onako jako dobar je sikavica. Ona, osim te zaštite jetre, ima jak ovako efekat da smanji upale i indirektno pomaže plućima. Tu jedino treba obratiti pažnju samo na potencijalnu alergiju, da kažem, na sikavicu i neke preparate iz te grupe biljaka. Takođe, vitamin E, interesantno, zato što je veoma jak antioksidant, može uticati jako povoljno. Sad, treba samo paziti i videti shodno da li imate možda neku fibrozu tkiva ili tako nešto, da li tu ima potencijalnih možda interakcija. I vitamin D, zato što on jak imunomodulator i njegov antiinflamatorni efekt je takođe veoma dobar u celoj ovoj priči, samo što je tu važno pogoditi dozu. Znači, to se sve treba videti uz lekara, nikako neko samo inicijativno doziranje. Tako da tu obratite pažnju i, kako da kažem, sve ove savete koje ovde čujete, oni su opštog tipa, u smislu da sve je prilagodljivo vama, shodno vašem zdravstvenom stanju, shodno vašoj možda terapiji, vašim navikama životnim i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Ovde je suština da vi čujete nešto, da se zainteresujete, da vidite da li je to dobro za vas, da li možete, ne možete, ponavljam, shodno vašem zdravstvenom stanju i u savetu sa uživo lekarom ili farmaceutom. Kada pričamo o svemu ovome, na kraju nekako dođe priča što treba se izbegne.
jel te? Jer sad smo pričali šta treba da uzmete, da radite i ostalo. Sad, kad kažem pušenje, naravno pušači će reći, pa, navika, dobro, ali potrebno je da se smanji. Zato danas, naročito imamo problem zagađenog vazduha, pa onda imamo razne hemikalije u tom vazduhu i mnogo tu ima, da kažem, nekih tema šta i kako može da se uradi. Naravno, danas imate ove prečišćivače vazduha koji jako dobro rade posao, naročito u velikim gradovima ili gde se možda mnogo ovako generalno zagađenje, da li od industrije, automobila i tako dalje, tako dalje. Bitno je da shvatite da i neka ishrana, kao potencijalno mleko, na primer gluten, mogu da pojačaju tu upalu, a samim tim ta upala znači više sekreta. Tako da, obratite pažnju šta u ishrani možete da uradite. Ako pak mnogo koristite soli, znate već da so zadržava tečnost, automatski taj sekret ima veći volumen, u smislu da će ga biti više. I sada tu je igranka, zato što u nekim slučajima ta so može biti korisna za ovu priču, ali konkretno obratite pažnju da ne uzimate previše. Naravno, kada pričamo o upalama, tu su šećeri i ona ultra procesuirana hrana, broj 1, u smislu koliko su loši i koliko generalno utiču na svim nivoima na nas loše. I samim tim, da kažem, i bilo da je to kroz grickalice, bilo da je to kroz pića, izbacite šećer na neko vreme, bar dok se eto borite sa tim i vidjet ćete razliku. Takođe, šta je interesantno, postoje čak i vežbice, fizičke vežbice, da bi se taj šlajm, onako kako da kažem, i fizički odlepio koliko je to moguće. Probajte da u smislu disanja napravite malu promenu. Naravno, kada radite bilo šta od ovog, bitno je da sednete kao ja sad na stolici, da ne obavljate neku mentalnu radnju ili da ste u kolima ili da ste negde napolju, već možda ili na krevetu ili negde bilo šta, ali probajte da malo iz dijafragme, onako što se kaže, i nju malo vežbate i da dišete. Znači možete staviti jednu ruku tipa na stomak i onda kroz nos, na primjer, nekih 4 sekunde, onda stomak malo ide napolje, jel te, i lagani, spori izdah, možda duplo duži, znači nekih 8 sekundi kroz usta. I to ponovite par puta, nekih možda 2-3 minuta, čisto samo da drugačije nešto uradite, pa se vratite vašim normalnim aktivnostima. Možete da probate, ima i ona druga varijanta, 3 duboka, da kažem, udaha, pogotovo ono iz grudi, i onda se onako spustite niže, pa onda 3 duboka udaha iz stomaka. I onda opet, i onda odradite 2-3 serije tako. Kombinujte, igrajte se, zato što je suština i da se fizički tu nešto, koliko to plastično može tako da se kaže, da se pokrene. I sad, to je nekome možda, ovo što ću sad reći, da ne bude da inicira još više kašlja, ako neko ima samo ovaj sekret, ali i nema jak kašalj, možete da vežbate ono kontrolisano kašljanje. Znači, sednete, izdahnete kompletno i onda dubok udah i onda 2-3 puta onako kratko se kao zakašljete, ali sa blago otvorenim ustima, što bi rekli kao da maglite neko staklo. Pa odmorite, pa ponovite. Čisto samo da se nekako mobiliše taj sekret iz dubljih delova pluća, bez nekog naprezanja, naročito kod osoba koja, jel te, možda sad jako kašlju i ostalo, oprezno sa svim ovim, ne znam ako imate možda eto problematiku sa vrtoglavicom, sa pritiskom i tako dalje, znači tu negde u kontrolisanoj sredini, ako vam nešto ne prija, da sednete, vratite disanje u normalan tok i to je to. Tako da eto, u principu ovo su onako neke interesantne stvari, kao što rekoh, imate jako puno i preparata i u apoteci, da i kroz eto savjet sa lekarom, koji se tiču rastvaranja ovog sekreta iz pluća, vi svakako možete da probate, ja sam uvijek za to, da se radi na preventivi, da se probaju prirodne varijante, ali eto, uz savjet, oprez i ono što je najbitnije, prilagodite sebi sve šta radite, jer čućete informaciju
Na vama je da kažete, ok, može, ne može za mene, idemo, pokušavamo, jer ponekad ne treba biti uporan, jel te, po svu cenu za sve, već ponekad treba reći, ok, dobro, ovo ne funkcioniše, ajmo dalje. Tako da, u istraživanju je ključ. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.